da mi ispričaš. E, top. Vezano za jučerašnji dan, sve tračeve, sve ono iza kulisa, sve da. Što mi je možda promaklo, ne. A energetski se osetilo ili ono očima, ili ono što ti da. Kažeš ono kad me neko muni ispod stola, pa, e sve da, to pa, da mi ispričaš. I negacija. Ovaj, pa šta da ti Kako kažem? Kako ti je bilo juče? Pa meni top. Iskreno da ti kažem, super energija je bila vrhunska. Pravo da ti kažem, da evo i sa Kačavendom sam pričao. I Bora, i Milica Kon, i Nadežda, i Nada. Nada Topčagić, orkestar, Milina Božja, kunem ti se životom, na trenutke sam zaboravljao da sam tu sa ovim ljudima zato što moram. Znači, kunem ti se, na trenutke sam tako zaboravio i s Milenom sam pričao, s Kačavendom. Kaže, Milena, čoveče, znaš kako sam se 3-4 puta onako presekla, a isti doživljaj smo imali. Ne, kao da je zaista se to dešava, znaš, ono, kao da nismo ovde. Da. Znaš, sve je bilo drugačije, sve je bilo lepo, išao sam i ja sam vezivo venčanicu, znači, vidi, toliko je dobro bilo i neka lepa energija nas je nosila. A si vidio mlada ozirna? Stvarno bilo. To je posebna priča. Ajmo odmah na tu priču. E, ovako. Ko je, juče je bilo sasvim dovoljno da se ugasi ton i da se gleda šta ljudi radi i kako se ponašaju. Kada bismo to uradili, šta bismo dobili? Dvoje mladih, zaljubljenih, srećnih, zajedno. Jedan tužan malo sa strane, posle toga i on veseo. Tako da, poenta i jeste bila takva. Miona, prvo, kažu tera, on ne može ovde niko ni nešta te natera, to je prva stvar. Druga stvar, kad te neko tera, ne pevaš sve svadbarske pesme, druže, od kad su preko dana bili Bora i ono troje ljudi, znači ne pevaš od tog trenutka te svadbarske pesme, on sve svadbarske zna. I onda na sve to Miona koja full šminka sve, ja dišao do hotela, daj mi cigaru da zapalimo, jer ko jebote Miona, čovječe, šta ti je sudbina, a prosto ovo bi ti se desilo, pa bi ti se desilo bukvalno u ovom periodu napolju, čovječe, sa Stanislavom. Eto, vidiš. Kaže ona, vidiš šta je, kaže, sudbina, kaže ona meni. Ne kaže mi šta je lopoš gluposti, komu jebe mate. Ili nemoj da me smaraš, ne interesuje me. Ne, ona je bila srećna, zadovoljna, nasmejana, žena pevala. Ja kad sam prvi rekao ovo za devojačko veče, tamo u kući, oko toga je nastao karambol, više nije ni bio, pitanja gledalaca su više bila, znaš ono, možda pro forme su bila postavljana. Od tog trenutka su svi povileneli bili i oko toga je ispala svađa. Oni kao se pokušavaju da se sete pitanja gledalaca koje je Šakiju postavljeno, nije ni jedno postavljeno bilo u tom trenutku, bilo neko pitanje tamo. Ja to kad sam izgovorio, svi poludeli. To je zapažanje koje je juče bilo identično. Ona je bila srećna, zadovoljna, normalno se ponašala, prvi put opuštena. Ja sam to i Ša rekao. Druže, on sinoć igra, džuska, skače. I teško, Marko, biti 24 sata dnevno stegnut i tako mesecima. Pa kao, juče smo dobili neku sliku celokupnu, totalno suprotnu od svega ovoga što se ovde dešava u stvari. U stvari je svadba pokazala zaista pravo stanje stvari kako jeste. A to je ono kao što gledaoci mesecima unazad negde govore, a to je da nisu čista posla između Mione i Stanislava, ama baš. Uopšte nisu čista posla. Saša opstaje samo iz... Ša se njoj ogadio? Ja ne mislim da je nikakav reality bio vezano Stanislav, Miona i to, te priče. To je Ša... Šakiju je to lakše. Znaš, ono, kad čovek gubi, uvek ide protiv... Sad je i on tipovan. Pa ne, to su ti oni tipovi. Znaš, ono, kao kad ti se dešava nešto loše tvojom zaslugom u životu, ti optužiš sistem dešavanja, a u stvari su to samo izgovori gubitnika. Da vidiš da dobijaju kako bi samo oni bili zaslužni. E pa tako i sad, svi su im krivi, ceo svet je kriv, samo ne umeju da priznaju svoj poraz. Ša je poražen u ovom slučaju, tako da nema tu. Ona juče igra, peva, već. Kad je Miona pevala? Je li je jedva natera jedna pevačica? Ne mogu ni da se setim koja više je bila. Nijedna je natera jednom da peva. Je li pevala na devoječkoj? Je li pevala juče? Pevačica ušla zbog svoje karijere. Da. Je li pevala s Nadom Topčagić? Je li skakala? Je li igrala? Ne može Lepi Mića da mi kaže igraju tepsi, iako neću da igram ja da igram u tepsi, nego bi uz onu tepsiju pa bi ga raspalio, druže. Ostali bi samo oni zubi od ovog što je radio kod njega. Hollywood smile. Nema, tu ne može niko da te natera na nešto. Ne može niko da te natera da se smeješ i da glumiš sreću. Sreća se ne glumi. Oni su bili srećni juče, uopšte ne možeš da ih nateraš. Ja sam se frapirao, prvo moj subjektivni osjećaj, ja sam mislio da će Stanislav biti uštogljen, drven, da će... On je bio sve suprotno onome što sam ja mislio. Mislim da je njemu samo izgovor, ono kad je rekao Ša, sad ćete, budete videli sutra kako će on... Ne, to je samo izgovor jer je znao unapred, on uopšte nije glup momak.
jer je unapred znao da neće moći da sakrije. Pa mogu otvoreno da kažem svoje oduševljenje svim ovim dešavanjima. Ne mislim da je ovo bilo šta drugo. Mislim da se između Stanislava i Mione još uvek postoji dobra emocija. Mogu sad kažem prejaka emocija, ali dovoljno dobra emocija. Da može da se podgreje, šta? Da, već je podgrejana. Tako da, da su se ove stvari desile na polju, apsolutno sam siguran da bi Stanislav Mioni ovako iste sekunde prešao preko svega. Mislim da se Miona kaje zbog svega ovog što je uradila sa Ša. Mislim da razmišlja u svojoj glavi da joj to nije trebalo. Optuživala je Ša da gleda u mene i obraća se meni dok govori. Obratite pažnju na Mionu u koga sad gleda i kome se obraća i kome postavlja pitanja. Miona kad god izlaže i kad priča, sve vreme gleda u mene. Jer je zadnje, u poslednje vreme kada sam ja rekao, e, stvarno je ovo više prevršilo svaku meru, ja sam bio neko ko je vama verovao i podržao vas. Ali ovo više nije za podršku. Ovo je prešlo svaku meru, sve granice ste prekucali, svaku meru ste prešli, tako da ja ovo stvarno ne mogu da podržim. Ne mogu da podržim da bilo, kao što sam govorio, ja godinama iste stvari govorim. Nikada ne mogu da podržim nekoga u nekom odnosu ako mu ovako voli nekog drugog. Nek se to zove brak, nek se zove bilo što. Često, pa to si i meni znao ovde da kažeš, često si balansirao, zapravo gledao na koji način da kažeš Nenadu neke stvari da ga ne povrediš i da ga ne navedeš na neke postupke koje će njemu doneti loše. Da, onda se oni hvale kako oni pričaju nešto, oni šta. Ali sada nekako si ti sve direktniji u iznošenju svog mišljenja koje nije nekako povoljno da ga on čuje. Znaš zašto? Zato što sam sad apsolutno siguran da sve ovo što ti ja pričam i on misli. Samo neće da kaže. Apsolutno sam siguran da sve ovo što ja tebi kažem, ja poznajem Ša, apsolutno sam siguran da sve ovo misli, samo neće da kaže. On ne može nju da ostavi zato što ne može. On ima taj obsesivni poremećaj. On ne može nikoga da ostavi. I on je apsolutno siguran u ovo i pristaje na sve. Malo pre sam mu na stepenicama rekao, kao, ja o četvorke sa njemu kao poremetilo samopouzdanje i sve ostalo. Ja kažem, dobro Ša, jel to sad znači da ćeš ti za dve godine da opštiš sa devojkinim dečkom i da kažeš, joj vidi maki šta me snađe? A da ga blajviš? Ne razumem. I da kažeš, joj vidi šta me snađe, ovo sad moram ovo i njenom dečku da radim. Razumeš? To su neke stvari koje meni ne mogu da uđu u glavu, ne mogu da razumem do neke granice. Ja razumem i ono kako se on osjeća u određenju. Ne može jednostavno. To je nešto što mora da se leči. Nešto što moraš da negde ne možeš. Videli smo sada da on to ne može da izbalansira sam. To, kad nekog zavoli da ne, nije ljubav opravdanje za sve, da je ljubav opravdanje za sve, druže, ja bih rekao, znaš, iz ljubavi mogu da te tučem, iz ljubavi mogu da te roknem, iz ljubavi ovo, nije ljubav opravdanje za sve, kao što za to nije opravdanje, nije ni za ovakve stvari opravdanje, nije i za nepoštovanje sebe ljubav opravdanje, jednostavno mogu da te volim, ali mogu da te ostavim, jebote, pa mogu da opet volim nekog drugog, pa nismo mi rođeni da bi morali da budemo sa jednom osobom. Tako da, on je tu, ja sam vrlo direktan u iznošenju mišljenja, ja mislim da on treba da se primere. I jutro ste pričali u hotelu tamo. Da, da treba da se otrezni, da treba da se otrezni, da se pribere, da se sabere i da negde pogleda istini u oči koju je on negde opet već pogledao, ali da stane ispred te istine i da kaže, znaš šta, ovo dvoje ljudi su stvarno na svadbi izgledali kao dvoje zaljubljenih ljudi. Onako kako mi one i Ša nikad nisu izgledali. Izuzev na početku dok su se muvali, to ne možemo. Ali uvek kada se priča o tome, njima je opravdanje, njemu pogotovo, da, ali ovde smo nervozni, namrgođeni, napeti zato što nas pitaju gledaoci, zato što nam vi ispirate mozak, zato što vi komentarišete. Napolju neće komšije da nam postavljaju pitanja i da nas zagledaju, da nas komentarišu i tako dalje. Živjet ćemo sami, srećni, slobodni, bit će mnogo bolje energije. Da li će biti ili ne? Ma kakvi će biti bolje, neće biti bolje, znaš zašto neće biti bolje? Zato što je to... Đedović, veći ti optimist. Ne, pa kad ih vidim, druže, znači ovo su patološki oblici odnosa. Ovo nije zdrav odnos. Ovo je patološki oblik odnosa. I ne može da bude bolje, jer on mora da se promeni kao ličnost da bi bilo bolje. Pa kako u 44. Pa mora da poradi na sebi. Pa može, leče se, druže, ljudi se kloniraju, druže, idu na Marsa, ne da te promeniš se, razumeš, ne da odeš kod lekara, pa kod psihoterapeuta, pa da razgovaraš, pa nekako mora to. Jednostavno, ja sam mu rekao, ako ne može to, nađeš bolji model, ideš, zabavljaš se celoga života, bre, o požurkama, Ibica, roka se, šta?
Pa šta? Da Stankela odvede. Ali ako je to njega čini srećnim, šta? Kaže on, pa to nije normalno. On želi mirnu luku, on želi osobu koja će mu biti posvećena, koja će ga voleti. To ljudi, ne. To ljudi žele zato što su... Pa on to stalno priča. Pa stalno priča, pa otkud... I tome nekako teže to mu izmiče. Pa otkud oni znaju šta oni žele, bre, oni veze s mozgom. Kako ja da znam šta ti želiš, onda ti znaš sam... Pa ne, ali evo ima, oće žudi za tim što želi, a pravi nemir. Kako ja mogu da ti kažem, znaš, ja sam protiv nasilja, pa ti spičem šamar, druže. Pa to je ono što se radim ili ono što vidiš, što ti pričam. Znaš, mnoge stvari pričaju zato što su i mame, tate, babe, dede, okruženje, mentalitet naložili. Neću bre da živim tako. Hoću da živim kako se meni živi, hoću da živim kako sam ja srećan. On, ja sam mu rekao, ako ne možeš da su normalni, da nađeš neku normalnu devojku koja vidi situaciju na isti način koji ti, nađi neku sličnu sebi. I nek bude i starija. Ali njega ne lože starije, njega, on se loži na piletinu, razumeš, ne, na staračke pege. Znači, tako je. Znači, jednostavno, on ne može sebi to da prizna, ovo dvoje tamo ko zna šta rade, ja nemam pojma, ali s obzirom da ovoliko ih dugo nema, 100%, gledaoci imaju šta da gledaju, niko neće da drži dvoje ljudi da sede i da ćute. Znači, to je odnos iz kog on treba što pre da spasi svoju glavu, a isto tako, s druge strane, i Miona na kraju krajeva može da prevali. Znači, ona se verovatno plaši da ne bude najgora. Eto, izigrala sam jednog zbog ovog drugog, e sad ovog drugog ću da izigram zbog ovog prvog, ali jednostavno, i možda i nije sigurna da Stanislav može da prevaziđe u svojoj glavi sve ono što se desilo, ali ja mislim da to Stanislavu nije problem, to moram da kažem. Čim je pričala ovdje da je pomenuo taj Rovinj, mislim da to njemu ne bi bio problem, da je ovo sve napolju, davno bi Stanislav njoj sve oprostio. Femka će se možda se napolju. Ali što bi Stankela rekao, budemo videli. A pa vidjet ćemo, normalno da ćemo vidjeti. Hvala ti, Marko. Hvala, Ana, vraćamo se kod tebe.